Nije mogla da izdrži, a da ne kaže šta je ti i Štijana Ćurčić završile suzama dok je Zorici Marković pričala o nerazumevanju Zvezdana Slavnića za njenu bolu zbog svega što je priredio i izneo njoj. Tom prilikom otkrila je sve ono što je činila za svog vanbračnog partnera Zvezdana, a na šta je on žargonski rečeno pljunuo. Da li zna da sam 8. oktobra išla svake godine u crku da palim sveću? Boli ga sve je njegovo mnogo bolnije nego bilo čije, a kad pogreće zvini i zaji sam. Gde je odgovornost, gde su posljedice, gde je da stani za toga? On uzme na sve to i pljune i mene napravi k, nasilnicom kockarkom. Jel kapira šta mi je čovjek uradio? Ja da se uzrujavam što njih dvoje sede i j se, neka se j slobodno. Pomerenje granice do te mere, ja se makla, nisam ni iz jedne priče, plačujući izjavila Ana. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.